Obožavam činjenicu što na aerodromu u Istanbulu u 12 sati rade apsolutno sve radnje. Ne mirišemo kaču. I evo nas na aerodromu u Bejrutu. Odlučila sam da vlogujem dok sam ovde, ali sutra ćemo više o tome, samo sam željela da zabeležim ovaj trenutak. Kofer ima 27 kg. I da, kao što vidite, sveže lice, odmorno, vrlo istino. Či pašću. I da, kao što vidite, veoma sam sveža i odmorna i da čekam da se dočepam kreveta. Dobro jutro! I evo krenula smo na doručak. Evo Jovana je pobegla i okrenula leđe i krenula je stepenicama i odbija da se snima. Vidiš što se sakrila, gospode bože. Uglavnom, probudila sam se, nisam znala koliko je sati. Ni koliko je sati ovde, ni koliko je sati kući. Ajde! Navići će se. Ali ja ništa nisam uradila. Tako. Imaš naoče, radit što hoćeš. Nemam moj. Jovana, ti se snimaj, imaš naoče. Tako preki se spravi, ja nisam. Nimi. Ne, ovo. Kako to doručak izgleda ovako? Ima da si istrošiš da dođe doručka. E, pa to. Vidi, koliko sam spavala. Ovo bi bio novembar za mene ove godine. Htjela sam nešto da vam kažem ovako. Prva stvar, snimat ću se dok sam ovde. Ne znam kako ću da uploadujem postove, da li ću da uploadujem svakoga dana ili ću da sne postove nego videe. Ne znam da ću da radim svakoga dana ili ću da skupim materijal pa ću dobijem 2 ili 3 videa. To ću još da razmislim, onda vidit ću koliko ću materijala imati, mada mislim da će ovdje biti jako zanimljivo. Druga stvar, zašto sam ovdje? Devojke iz Crystal Model agencije se takmiče ovdje na izboru za Miss Turizam Universala. I pravimo im neku vest reality na foru mojih vlogova, znači gdje je sve vrlo realno. Tako da će to one manje više same da rade, međutim ja sam im tu kao mentor, pošto će biti na foru mojih snimaka. A ja? Ja se snijam, one se slikaju, čekajte. Dakle, uglavnom to ćemo raditi. Trebala sam da ostanem 17 dana koliko i devojke ostaju, međutim moram da se vratim kući i da snijam za Wannabe magazin. Isto nešto, tako da se ja vraćam 16. Uglavnom, sad smo doručkovali, danas ovdje nema ništa u planu, s obzirom da devojke još uvek sve stižu. Idemo malo da izvidimo hotel, posle ću da se slikam za vlog, s obzirom da imam dobrovoljce koji će da me fotkaju i vrlo su divni. Bukvalno sam se probudila, nisam znala gde se nalazim, koliko je sati ovde, koliko je sati kući, s obzirom da smo legle jutros u 6:30, odnosno došli smo u hotelu u 5:30, dok smo dobile sobu, dok sam ja editovala, odnosno ne, dok sam prebacila slike za današnji post koji još nisam izbacila, dok sam izbacila, odnosno stavila video da se do kraja uploaduje October Favorites, koji je konačno i online. Ja samo da legnem da se sunčam. Da. Znači, bukvalno mi je to samo u glavi. Kristina nam je malo upala u bazen. Ovo je pregenijalno bilo. Ja sam videla ovdje stepen. Ima stepen, da. Videla ona stepen. Uglavnom, meni tamo ljudi se sunčaju i to je sve što ja želim da radim danas. Mislim da sam neispavana. Ja sam krenula na bazen i Kristina i Andreja isto. Jovana je naumjela da ide u teretanu, ali čisto sumnjam da će tamo završiti, pošto je teretana jako, mislim nije daleko nego je tu iza ćoška, ali svakako mora se izaći iz hotela. Tako da, javljam vam se sa bazena. I evo, gospođice se slikaju. Ovo nam je pogled i kancelarija za danas.
ja sam planila kao da ubacim post, planila sam laptop na bazen, međutim sunce mi jako ide u glavu, tako da sam moram nekako da se u isto vrijeme bi da se sunčem i da izbacujem post, to je nemoguće. Tako da sad ću da vidim nekako nešto da izvedem, ne znam što radno mi ljudi iza mene, nije ni bitno. Tako da... I evo nas u autobusu, krenuli smo na ručak. I evo, konačno da ju poznate, pošto se krije od kamere cijela. Čak je pobegla u teretanu umjesto da se sunča sa nama, da je ne bi snimali. Ali nema veze. Uglavnom, javljamo se kad stignemo gdje god da idemo. Gospođa se neće da se snima, iako moram. Moram. Nigde su dobri hoći i slikaju se non stop. I ja sam to malo prespavala i gledala seriju. Izvukla su mi iz kreveta da pronađemo neku hranu. Postoji neki plan da se ide u klub večeras na otvaranje, neki najbolji klub u Beirutu. Međutim, ja sam jako umorna, tako da ne znam da li ću ja da idem sa njima. To ću još da razmislim. Idemo sad da nađemo hranu, pa vam se javljam. I da, išli smo da ručamo. Međutim, uopšte nije mi ni palo na pamet da snimam jer se ništa zanimljivo nije dešavalo, pa čak ni hrana nije bila zanimljiva. Dobro jutro! 10 sati, ja mislim da sam spavala 10 sati, bukvalno. Krenula sam na doručak, svi su se negdje razbežali, djevojke imaju slikanje, Jovana je otišla u teretanu. Meni je kosa katastrofa, a skontala sam da sam zaboravila Figaro. Što inače ne radim, ali moram kada sam na putu. Tako da bit će veselo. Ne. Idem da jedem. I onda ću najvjerovatnije na bazen, ako ne postoji nijedan drugi plan. Tako da... Stay tuned! I evo me na bazenu, sama sam, pošto su devojke otišle se slikaju i Jovana i gleda. Ja čitam knjigu, Central Park, Guillaume Musso, i imam utjeca da sam je već pročitala. Znači, tačno znam da je nisam čitala, zato što mislim da je tek sad skoro stigla u knjižare, ali imam utjeca da sam je pročitala, što mi je malo nejasno kako i šta. Kao što vidite, sunce je predivno. U pola dva idemo na ručak negde. Tako da imam još nekih pola sata da se osunčam i onda idem gore da se presvučem, trebalo bi da se slikam, pa ću ili da se slikam tamo gdje budemo išli ili ću ovdje negdje okolo. Tako da, to je to za sada, malo uživam, devojke odbijaju da se snimaju, to će Miloš morati da... Mislim, snimaju se, ali ne toliko često koliko bi trebalo, mada iskreno nisam ja nešto mnogo bolje, nekako sam, tako kad dođe taj mjesec koji ne snimam, tako ispadne mi što se tiče vlogova, ali trudim se, priznajem. Nema bežanja, uhvatit ću te, naći ću te, pronaći ću te, lepa si, ne krije. Miloša ću ovo da pošaljem, tužit ću te. Došli smo do centra, to je negdje shopping centra, ali ne znam što ćemo da radimo. Kako se ograđe odmah, ubit ću se. Ne znam, devojke su se poređale u vrsu i čekaju nešto. Meni će kući baterije, tako da bolje idem da ih mogla da vam snimim gdje god da završimo. Evo, možete iza da vidite najomiljeniju radnju na svijetu. Znaš, sam vidjela ovdje patike, ali nema broja, nažalost. Devojke su ovdje na nekom eventu i nadamo se da ih nismo izgubile. I da nisu otišli bez nas. A ako jesu, šta sad? Niko neće da se snima, čekaj njih da snima makar. Tu nam je i Miss Bosne. Vidjet ću to, bacit ću vam klip što smo pevali malo pre. Evo, gospođice prave nešto.
camera. They are too shy for that. Uglavnom idemo sad u neku ulicu gdje su barovi. Što mi je s trepavicama. I posle toga idemo u hotel da, da spavamo. Ali dobro. Sada uradi od čoveka. Srebrna usta. Eyeliner koji je jezivo namazan. A olovka koja je u pitanju je... Provoke. Sad smo rešile da se slikamo u ovakvom izdanju i da se sprdamo. Moram ja moram. A ja bih mogla i da editujem ovaj video. Usnada. Ona je stvarno luda, totalno. Znači, malo prije smo komentarisali moje veštačke trepavice. Ja izlazim iz kupatila, ona kaže, ti si i trepavice nalepila! Čekajte da vam pokažem Kristinu da vidite kako je lepa. Okreni se. Evo, da ne bude da sam ja jedina luda nasta, dođi, pokaži se sad. Moraš. Vidi, Jovana je čak i lepa. Jovana je čak i top. Jo. Širo. Muči jado moja djeva, u šta si se to zagledo? Ostavio si cvetinje i pobjego na dedinje. A kažem. Na, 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 na. Polja i Nikšića, Konjašina Balošića. Viđi, viđi varalice, ukaljao svoje rice, pa još priča da će doći, e boga mi neće moći, e boga mi baš će moći. Što si sad cela? Penji se gore! Ko neću ti, ja ću. Ja nema mira, niti pet minuta. Zato se paviš kao šibica. Ovo je padač, nije ovo seka. Sina, šta je sa žurkom? Čekaj, drugarica mi je lak. Taman da kažem, volim te, ti me nikoga tražite.